Ako posle Zorana i Nebojše, ja da pozdravim naše gosti, naše crtače. Najatraktivniji učesnici svakog dešavanja u stripu su naravno crtači. Ja ću sada da predstavim naše goste ovako po dvojicu i po dvoje. I počet ćemo od naših domaćih crtača, od Ivice Varjačića iz Kragujevca, koji se bavi ilustracijom, stripom i karikaturom. Zaposlen je u mašinskoj industriji, ali strip je njegova najveća ljubav. Naravno, posle njegove dece i posle njegove supruge. Od osnivanja je aktivan u Kragujevačkoj školi stripa, u kojoj je i predavač. Ilustrator je stripa Gara Visokak, rađeno i po istoimenoj predstavi Mike Antića. I ja bih sada njemu prepustio reč da se predstavi i da nam kaže šta ga najviše zanima u svetu stripa, šta najviše voli da crta, koje teme, koje stripove najviše voli da čita. Pa, zaljubio sam se u strip prvi put, kad sam prvi put video strip, i to baš u Politikom zabavniku, malo pre Zoran pomenuo Politikom zabavniku. Skoro 40 godina čitam stripove, 30 godina crtam stripove, žanrovski, raznovrsno i stilski. Aha, za mikrofon. Može. Radio sam i na karikaturi, bavio se slikarstvom. U zadnje vreme u mašinskoj industriji radim kao dizajner. Što se tiče stripa, shodno mom godištu volim klasike, ali je moderni strip fenomenalan. Što se tiče stripa, za razliku od svih ostalih grana umetnosti, jedini nije doživa neki svoj zenit. Najbolja dela stripa nastala su u bliskoj prošlosti i nastaju danas u naše vreme ili će nastati u budućnosti. Tako da moderni strip je stvarno fenomenalan i ako tako gledamo stvari, živimo u doba stripa. Što se tiče onoga što trenutno radim, stripom se manje bavim, jer od toga malo teže može da se zaradi, ilustracijom može, tako se u zadnje vreme bavim više ilustracijom, tu ima posla, stripom povremeno kad nađem vremena, to je to slikarstvom povremeno i tako dalje, karikaturom i tako dalje. Kaži nam šta najviše čitaš o stripovi i šta bi možda preporučio mlađim čitaocima koji nisu ušli još u taj svet. Šta bi im preporučio, čime da započnu? Pa moj sin, na primjer, je zavoleo Asterixa, naterao sam ga čitamo često zajedno stripove. Asterixa na prvi pogled nije voleo, ali kad sam pročitao par stranica... Zaljubio se u Asterixa i skuplja, sam i traži da mu kupujemo. Pa teško je preporučiti, od pre 15 godina izdavaštvo je doživjelo pravi kvantni skok. Znači, nema toga što vredi, malo je toga što vredi u svetu da ne možemo da nađemo na našem jeziku ili srodnim jezicima zemaljskom šiluka. Tako da, neko ko stvarno voli stripove, ko to prati, ne može sve da stigne da pročita i da može da kupi, da može da odvoji sredstva. Ja volim autorski strip, ako izuzmemo ove stare klasike, i to je lako je doći do njega, francuski autorski strip je stvarno super. To je to. Kao što je Ivica rekao, strip izdavaštvo kod nas je doživjelo pravi bum, ali pored stripa u štampanom obliku, veliku popularnost je stekao i web strip. Zato, pored sebe, imam i Ivana Matića, koji je takođe Kragujevčanin, koji je crtanjem počeo da se bavi pre 7 godina. Iza sebe ima nekoliko kraćih stripova i u više navrata saradnju sa izdavačima sa francuskog i kanadskog tržišta. Najpoznatiji i najponosniji je na strip koji može da se nađe na njegovom Facebook profilu i koji radi inspirisan svojom ženom Jovanom.
pa bih ja njemu sada dao reč da vam kaže malo o svom stvaralaštvu. Pa eto, kao što si rekao, bavim se od prilike 6-7 godina crtanjem, da sam počeo crtanjem. Inače, pa isto kao i on, najviše, u stvari ja prvo što sam počeo bio je ex-almanak, ne znam, ako se neko seća, Spider-Man, Daredevil i tako dalje. Pa sam, kad sam se vratio po tome ovako, po drugi put u životu, već kao daleko u 30-im godinama, onda sam počeo da crtam. Onako kao hobi, pa sam ne želeći otišao malo ozbiljnije u tome. Nije mi bio plan. Sa tim Kanađanima smo radili neke, trebali smo stvari da radimo neke storyboardove. Ja sam poznatiji po tome što sam odbio mnogo dobrih ponuda nego što sam ih prihvatio. Ali, okej, baš zato što ne volim da mi se sugeriše kad radim i onda radim ono što me zanima, što volim. Kako izgleda ta saradnja sa strancima, sa Francuzima, sa Kanadjanima, osim tog uredničkog dela? E, pa pazi, tu mi smeta što nemam interakciju, na primer da evo sad s sobom radim nešto, pa da tu sedneš sa mnom i kažeš, ej, ajde, radi ovako nego. Kroz mailove, ne volim da piše mailove i onda tu već postoji razlog. Znači, lakše je da se radi licem u lice, a to će da bude još nečega za domaće tržište, osim ovih web stripova. Je li se planira nešto ili... Konkretno, pa planiram to da... Da bude objavljeno u štampanoj formi. Da bude. A dalje ćemo da vidimo. Verovatno ću da prihvatim nešto od ponuda ovih novih. Šta ti čitaš u stripove, šta te najviše zanima? Koja tematika, osim tog komičnog stripa koji crtaš? Komični strip ne čitam uopšte. Znači, samo je crtanje? Samo ga crtanje. Znači, inače, dobro, on poraš. Ali, uopšte ne čitam komične stripove. Znači, isključivo što Ivica kaže, te stare majstore i Marli. A od domaćih autora je se čitao nešto skoro? Od kolega? Pa ja sam poprilično nepismen što se tiče toga. Znači, ne znam, znam za Kerica, Mikisu i tako, ne znam. Znači, naš... Isto nešto da sam upoznao u Eksu, još kao ono klinac. Tako da nisam baš u... nisam u toku baš. Sad, pošto ovde imamo gotovo isključivo domaće autore, možemo da se upoznamo i sa njihovim radovima, tako da verovatno ćemo imati u budućnosti prilike da čitamo nešto što su oni radili. Dobro, mogu imam dosta prijatelja koji se bave na Facebooku stripom i onda vidim šta izbacuju, ali nikad nisam pročitao ceo strip. Web strip je sve popularniji i taj komični strip u formatu od jedne table. To postaje sve popularno. Da, taj sa Jovanem je izlazio, zaboravio sam da pominam, na strip blogu nekoliko navrata, Miloš Simić je radio scenariju, pa ja s njim se mogu da zrađujem. A izašao je u štamponoj formi u ovom Zagor iz naših sokaka. Zagor iz naših sokaka, da. Na zadnjoj stranici, kao samo, moj lik sam sa nekim Zagor Duksom. Je li ima tu nekih događaja baziranih u realnosti što se tiče... Po 90% ja se baziram. Da, to uglavnom na gajbi što se dešava. Hvala našim gostima, odnosno dvojici. I ubrzo nastavljamo sa sledećim parom. Važi.